Misifu, probudi se, vreme je da idemo u školu. Ne pričaj, spavam. Hajde, Misifu, danas ćemo mnogo toga da naučimo. Dobro. Hajde da polako ustanemo i lepo doručkujemo. Požuri, Misifu, moramo malo brže da ne bismo zakasnile u školu. Zdravo, Tina, kako si? Ćao, tati, dobro sam. Znaš li šta ćemo danas da radimo? Znam, danas će da nam pokažu nove napitke. Idemo, tati. Još nikoga nema. Dobro jutro, veštice i čarobnjaci. Jesu li svi spremni za današnji čas? Najpre ćemo započeti sa predstavljanjem vaših ljubimaca. Ovo je moja maca Misifu. Zdravo. Ovo je moja veverica Vinki. Ovo je moj papagaj Parot. Ovo je moj zeko Bani. A ovdje je moj hrčak zvani Teri. Ovo je jež Spike. Odlično! Danas ćemo da učimo neke nove napitke i vrlo je važno da i vaši ljubimci pomognu. Wow! Za početak kotlove na sto. Potrebni su nam sljedeći sastojci da bismo napravili napitak. Prvo ubacite paukovu mrežu, ali bez pauka. Zatim čarobna prašina vilinske kume. I na kraju ćemo da ubacimo jednu dlaku od ljubimca, ali samo jednu, razumete? U mom slučaju je to pero. A sada promešajte i nastavite da pažljivo mešate svoj napitak. A sada ćemo da probamo. Možete li me vidjeti? O, profesorka je nestala! Sada ću ponovo da se učinim vidljivom. Fokus, fokus, na meni je fokus! A sada je na vama red da napravite napitke. Prvo paukova mreža. Wow, kako zanimljivo. I ja želim da napravim napitak. I prašina vilinske kume. Ja sam gotova! Bravo, Tina! Sada probaj svoj napitak. I sada nam se vrati. Hokus pokus, ja sam fokus. Kako zabavno! Wow, Tina, baš si bila dobra. Misifu, hoćeš li mi dati dlaku? I napokon dlaka od ljubimca. Sada moramo da mešamo i mešamo i mešamo. Mislim da jedna dlaka neće biti dovoljna. Gotova sam! Bravo, tati! Hajde probaj! Nevidljiva sam! Odlično, tati! Hajde nam se sada ponovo pojavi. Hokus pokus, nazad u fokus. Šta se dogodilo? Tati, koliko si dlaka ubacila? Samo jednu. Ups. Misifu, jesi li ti ubacila još dlaka?
Jesam, mislila sam da neće biti dovoljno. Vidi šta si učinila, izgledam kao mačka. Tati, ništa ne brini. Lako ćemo da čarolijom uklonimo brkove i ubrzo te vratimo na staro. Hvala. Tati, mnogo si bolje izgledala sa mačjim brkovima.